Često dobijem pitanje kako deca uče engleski jezik u patuljku, odnosno kako se odvija nastava za decu u patuljku bez obzira na jezik, ali roditelje nekako posebno interesuje i brine kako se to odvija nastava i šta su to naši ciljevi i rezultati kada deca još uvijek ne pišu. Dakle, kako izgleda ta usmena nastava? I ja ću vam danas govoriti o tri najvažnija segmenta te nastave. Prvo od čega počinjemo, još uvek ne spada u ta tri, to je da deca zavole engleski jezik. Dakle, da nastava za njih, sa njihove tačke gledišta, bude interesantna, dinamična, da oni mogu neke stvari da savladaju, da se osjećaju srećno i zadovoljno zato što su to uspeli. I to je neki okvir koji važi za čitavu školu i za čitavu našu nastavu. Što se tiče same nastave za decu, nauka kaže da postoje različiti stilovi učenja. Neko više voli da uči tako što nešto sluša. Neko više voli da vizualno nešto vidi i da poveže pojam. Neko voli ritam, neko voli nešto da dodirne. Neko voli da nešto nacrta, kasnije možda i da napiše. I sve te stilove učenja kombinujemo u našoj nastavi zato što se deca razlikuju i svako je poseban. Ono što je dalje jako važno jeste da su deca u uzrastu do početka pisanja tako jako brzo pamte, ali istovremeno, nažalost, jako brzo zaboravljaju. Zato je neophodno da se ono što učimo ponavlja. E sad, da je stvar tako jednostavna, to biste mogli da radite i vi kod kuće i to bi mogli da mehanički otvorimo jedan poklopac, sipamo znanje, izbućkamo nekoliko puta i to je to. Međutim, stvar nije tako jednostavna. Da bi se napravilo trajno znanje, potrebno je da ponavljanje ima neku svrhu, da ima neku logiku i da je napravljeno na jedan interesantan način. Do sada je najveća ubica trajnog znanja. Dakle, prva stvar je da imamo u vidu stil učenja naših polaznika, naše dece u ovom slučaju. Druga stvar je znamo da trajno znanje ne može da dođe preko noći i da je neophodno da ponavljamo sa decom kroz različite kontekste iste stvari. I treća najvažnija stvar je da imamo posebne mehanizme gdje pratimo napredak dece. Na jednoj površini praćenje napretka dece znači ono što nekad roditelje najviše, neko ko ima najviši pritisak da to vide, jeste da li je to dobra ocena, da li mogu odmah sve pojmove da ponove, da li prepoznaju reči itd. Ali nama nije samo cilj mehaničko prepoznavanje reči. Jer da je tako, vi biste pustili njima neki YouTube kanal, nešto, neki crtani film i tome slično i stvar bi se završila. Ali razmislite i mi u jeziku kada ga koristimo, ne koristimo samo imenice. Knjiga, sveska, učionica, auto, ulica. Ne možemo tako da komuniciramo. Potrebna nam je kontekst, potrebna nam je situacija, potrebna nam je ponekad priča ili pesmica. Potrebno nam je da to što smo učili dodatno nacrtamo i obojimo i ponovo kroz to prođemo. I evo recimo ovako, evo jednog primjera. Dakle, nama nije suština da eto, izgubimo 10 minuta vremena da napravimo i obojimo ovu mačku. Nama je cilj da deca mogu da kažu koliko mačka ima ušiju, koliko ima nogu, gdje mačka živi, šta sve mačka jede, šta mačka ume, šta ne ume, koja životinja mačka voli, koju ne voli, da li oni možda imaju svog kućnog ljubimca kod kuće, kako se ta mačka zove, kako se zovu mladunci od mačke. I ona nam je dakle ovakva kakva jeste povod da pravimo rečenice, pričamo priče. Priče koje će nam kasnije značiti u budućnosti, kad god je neophodno da opišemo šta neko ima, kako izgleda, šta ume, šta voli i šta ne voli. Tako izgleda nastava u patuljku. Hvala vam puno na svim pitanjima.